U okviru programa aktivnosti obeležavanja Dečije nedelje danas su tradicionalno predstavnici lokalne samouprave, predškolske ustanove Čekajova Zmaj i organizacije Prijatelji dece posjetili mališane na Dečijem odeljenju opšte bolnice Pirot. Milica Golubović, pomoćnik gradonačelnika za vanprivredu, kaže da lokalna samouprava pruža podršku u stvaranju boljih uslova za boravak i rad na Dečijem odeljenju. Meni je zaista zadovoljstvo da sam danas ovde i da poželim dečici brzi oporavak, da se što pre vrate kući i da se druži sa svojim vršnjacima. Takođe bih podsjetila da lokalna samouprava svake godine puno ulaže u poboljšanje uslova dolaženja dece, dakle u uslove dece na dečijem odeljenju, kako i pozitivne koji bore ovde u periodu lečenja dece. Tako da smo ove godine u lokalnom planu akcije za decu obezbedili opremu vrednosti od 189.000. Doktorka Jasmina Živković-Ćirić, načelnica dečijeg odeljenja, kaže da se na bolničkom lečenju na ovom odeljenju trenutno nalazi 14 dece i da se svi dobro osjećaju. U 2017. godine iz budžeta opštine Pirot obezbeđena su sredstva kojima je za dečije odeljenje nabavljen pulsni oksimetar i infuziona volumetrijska pumpa, što je nama veoma značajno za rad, za dijagnostiku i za terapiju dece. Maša i Miroslav uspešno se oporavljaju i uskoro idu svojim kućama. Pa volim da jedem voće. Ja volim da jedem jabuke, jagode, banane, pomaranđe i ananas. Milka Colić je direktorka predškolske ustanove Čekajova Zmaj, kaže da je briga o deci svakodnevna, ali da je srećna zbog pažnje koja im se posvećuje i na ovaj način. To je već naša tradicija, već duži niz godina. Mi iz predškolske ustanove doneli smo to što smo mislili da je njima najpotrebnije, znači za mlađe uzrast igračke, za uzrast od 3 do 5 godina, listove, razne časopise, knjigice, čak imamo i primer za rad za školsku decu. Organizacija Prijatelji dece poklonila je dečjem odeljenju danas dva profesionalna kompresiona inhalatora. Zaista srećna što smo obezbedili dva inhalatora. Lekari su rekli da je mnogo znači, da ima sve više dece koje imaju te respiratorne probleme i da će im realno koristiti. U okviru Dečje nedelje danas je organizovano i druženje u Centru za dnevne aktivnosti pri Crvenom krstu.